znaš, ja to ne radim, da se ti ne bi iznervirao i ti onda odeš, požališ se. Ali ti si već dovela do toga da se iznerviram, razumeš? Kažem, ja sam dovela... Mogu se deraš. Ne mogu, nerviram se sad. Žvaka jebo, mamu. Ljuto mi još ugrluje. Ja dovedem, nebitno, pričam ti o drugim stvarima. Na sve to, ti imaš... Ti sebe izbaciš na taj način što ćeš da mi iznapušaoš, iako sam ja kriva, ali ti mi se tako ono, kao odgovoriš mi na taj način i odeš posle pričaš sa Markom i rešiš. Ja ne pričam ni sa kim, ja ne iznapušavam tebe, ne izvređam te, iako bi ti rekla sve i svašta, ja se ugrizam tu svuda za jezik, ne zovem ni van, ni ovom, nego sve zadržim u sebi. Ja ti o tome pričam, znači, ne da si ti kriv u situaciji ili ja, ne ni o čemu. Ja sam sad to pokušala ti objasnim, ti si odlepio, opet izašao. Ja sam ti to rekla, ja sam zato osjećam kao džak. Da na sve to što ti uradiš meni, ja svaki put spustim loptu, ja priđem, ja zagrnem, ja hoću da bude normalno. Ali ti hoćeš da budeš normalno i ti priđeš, ali ti sve izbaciš, ali kapiraš, ti si izbacio sve sebe jer si se izludeo. Nisam, pogledaj mi, meni se po licu vidi, ja ne mogu da spavam onda, vrtim se, nije mi dobro, tresam se. Ali izbaciš iz sebe, kažeš mi sve i svašta, šta? Poremeti me ubijem. Šta ti kažem svašta? Ajde, molim te jednu psovku koju sam ti rekao, ajde šta je sve i svašta? Ne možeš da pričaš tako kad mi kažeš. Izvređaš me, vidi, izvređaš me, kažeš mi ti si idiot, ti si šizofreničarka, ti si bolesnica, ti si ovo, ti si ono. Ti šetaš po dvorištu, pričaš sve i svašta. I onda posle kažeš da nisi izbacio bar nešto iz sebe. E te psujem. Vređaš me, ne psuješ, ali me vređaš. Pa ne psujem te. Duvaj ga, to je psovka. Dobro, eto, to je psovka. Eto, to je psovka. Nebitno, ali bar neki deo izbaciš. Ja ne idem da pričam sa Vanjom, sa Kurtom, sa Murtom. Rekla si mi šizofrena, cepanja, dementan. Pričamo o današnjem danu, šta se desilo. Šta mi sve govoriš? Ali ti opet odeš pa se požališ, napraviš haos, lupaš, izbaciš iz sebe, iznapušaš i pričaš s nekim i ti spustiš loptu. A s kim ja spustim loptu? Kome ja šta kažem? E, mogu ja tebe od sada napušam da te vređam? Kad sam kriv mi napuši, uvek. Od sad ću da te napušam, vidi, neće dobro da ti bude. Kad sam kriv? Pa ako tako gledamo ko je kriv, ja mislim da si uvek kriv, ti uvek misliš da sam ja kriva i to je to. Da, mislim da jesam. Znači svaki put ćeš ti mene, ja tebi, to je to. Ne, mislim, siguran sam, ne. Okej, svaki put ćemo tako. Ja sam savršen prema tebi, kad si savršena prema tebi, mi nemamo problem. I ja sam savršena prema tebi. Vidiš da mi ne možemo se govorimo ko je savršen, ko nije. Ne, ja znam da jesam. Ja znam da jesam. Pa nisi. Što je sa mnom ako nisam? Sve mi odgovor, ako tebe sem to kad ljude kojim je stalo do tebe ti napušaš, ti gaziš. Jer imaš neki problem. Nemam kakav problem, imam, jesi bolestan, ti opet pričaš da imam problem. Evo, mi ne možemo da se usaglasimo. Ma kakav ja problem imam? Ja imam problem sa tobom. Evo, ja ću ti još jednom reći... Odgovori mi kakav problem imam. Evo, ne znam. Ti mi reci. Pa ti pričaš, ja ti kažem ja nemam problem, ti kažeš ti imaš problem. Opet vrtimo u krug, mi ne dolazimo do rešenja. Koji ja problem imam? Ti imaš problem jer misliš da ja imam problem. Nemoj da me se izdrkavaš i da me teraš u crveno, ni zbog čega. Okej, evo to smo sve rešili. Ja sam kriva za sve do sad. Zašto si mi sad rekao da ja imam... Nisam za sve, kad sam ja kriv, ja kažem. Zašto si mi sad rekao da ja imam problem? Ti misliš da imam problem, ja ti kažem ja nemam nikakav problem, osim što me iritira, svaki put s tobom kad svađam, ja nemam problem. Zašto ti misliš da imam problem? Zbog čega? Odgovori. Do svađe, samo mi reći. Ne, zbog čega ti misliš? Zato što smo preslični. Ne, to je na drugu stranu. Ne, odgovari mi, zašto ti misliš da ja imam problem? Ti kažeš, ja mislim da ti imaš problem. Kakav ja problem imam? Dao sam ti 300, nabrao sam. Ne, nisi mi ni jednu stvar, reci jednu stvar, zbog čega ja imam problem? Pa rekao sam ti. Zbog čega ti misliš da ja imam problem? Rekao sam ti. Nisi mi rekao, ajde reci. U sobi sam ti tamo rekao. Ne, reci mi, ne znam. Rekao sam ti, hoćeš opet da se vraćam na... Samo mi reci jednu stvar, zbog čega ti misliš da imam problem? Zbog njega? Ne da su imali, nego nešto ne možeš da zaboraviš. Šta ne mogu da zaboravim, bre čoveče, ja sam bila u vezi 4 godine s njim, 8 meseci živala i ti hoćeš da meni upoređaš da ja ne mogu njega da zaboravim. Ti lud, bre. Da se kaže ne mogu da zaboravim nekog od 4 godine, ti mi pričaš nekog od 8 meseci. Ljučevom si njegov, to su meni poklonice. Pa bre, boli me dupe, ne interesuje, to me ne interesuje, vidi, ne interesuje. Mene interesuje, da. Pa znači do tebe, ti misliš da ja imam problem zbog njega i ti... Ja ti nabacim teka, ti mene zapušaš, ubaciš u crveno, e ja ti ono što mi je u glavi, što mi tišti. Sad je bitno zbog čega tebe tišti to. Ne mene, nego tebe. Kad me ubaciš u crveno, kad me izbaciš iz takta, ja ti kažem sve ono što prećutim. Ja prećutim. Znači prećutiš, a tebe to muči da, mislim, zato me samo pitaš šta ti je, šta ti je. Ne pravi haos, nego sam fenomenalan prema tebi. A to tebe jebe u glavi, to tebe indira, a to tebe podbade, ti konstantno čim ideš da se ja zamislim, čim da se namaštim, ti misliš da je to. Ali to je problem u tebi jer ti to misliš. Što se toga tiče. Ja te drkam. Ali ti indirektno u podsvesti to imaš i na taj način me indirektno drkaš i pitaš 100 puta. Ti spomenem nešto, ja te drkam ili hoću da spustim loptu, da pijem kafu. Pitaš, ma džabe ti meni spustaš loptu kada ja vidim da ti konstantno to imaš u sebi. 100 puta me pitaš šta ti je, a šta ja nije to, a šta ti je, a šta te muči. Ja znam šta ti radiš, ali mene stvarno... Ja, brate, rekao je Lovan retardiran. Jo, slučajno mi je prošla ta pesma. Ja, pa ovo imamo oboje, ali i to je meni poklončilo. Ja, ova srca isto. Te, brat, koga ti jebeš? De, meni bilo šta vezano, ne spominjem šta, imam neke garderobice što smo kupovali, ne znam. Koga to boli kurac. Pa koga boli kurac za te stvari? Za te stvari, da, to mi je itekako grozno. To mi je itekako jezivo. Imamo zajedničke te stvari. Kakve zajedničke? E, vidi. Mršu pičku prsten, mršu pičku materinu. Šta je sad treba? Čuvam prsten sa slad. Jedva čekam da ga dam za foru ovu. Jedva čekam se otarasim prstena smrdljivog. Koji mi stoji negdje u kolima. Daj Bože da mi pošalju pa da svo prstenje ovo svi damo za neki zadatak. Daj Bože. Opet dolazim, ali ljudi se razlikuju, ti si ovakav, ja sam takva. Da, ne čuvam ništa od ljudi s kojima nemam kontakt. Neće ti smetati, opušteno. Smeta. Okej, ali hoćeš da prestaneš kad... Sad smo došli smo ovdje da bi ti samo ja rekla da ja moram da imam izduvni ventil. Ja ovdje nemam svoj izduvni ventil. Nemam. Čekaj. A ti imaš. Koji ja bi... Imaš Matoru, imaš Đedovića. Matoru svojim problemima. I mene napušaš. Ja tebe ne napušavam. Ti mene izbaciš iz takta. Ničim izazvana. Fenomenalan prema tebi. Počneš da se izdrkavaš. Drkaš. Molim te da staneš. A ti sve... Okej, ja ti isprovociram, ali ti meni sve odmah u lice. I to je to. Bude ti lakše. A ja to ne radim. Nije lakše šta ti kažem na to. Jer mora da dođe... Jer neću da pljujem po nečemu pa da ližem. Da pljujem sad po tebi pa ću posle da dođem. Ne mogu, brate, nemoj to da radiš sa mnom. Mene to povređuje kad me napušaš. Dobro, nemoj da me dovodiš u te situacije. Kako ako ti je stalo do mene, možeš da me dovedeš u te situacije. Dobro, nemoj više da me vređaš. Budeš li me vređao, ja ne znam što... Ne, budeš li me dovela u te situacije, uvredit ću te. Nemoj da me dovodiš u te situacije. A ti sad ti pokažeš da sam te dovela i kad te ne dovedem, ti istripuješ da sam te dovela. Ne, ti me dovedeš. Kako, evo 3 dana sam savršen, sve što sam trebao da povučem kod sebe i gde sam grešio i da kažem da sam grešio i da povučem ručno, savršeno. I danas si ustala i jebala mi mamu. Eto. Ali ja sam savršeno ostala, ti si me drndao i zapisao. Nisi, drkala si me od stola pa napolju i molio sam te da staneš, molio sam te, pa ne znam, preko 20 puta sam ti rekao, molio. I sad ćeš ti ovo, ja ću ovo i ja stojim pri svom. Gledaj. Ja stojim pri svom. Ja tebe ne vređam. Ti si meni više puta rekla da sam i retardiran i ovo ono. Ja tebe ne vređam. Ja ti sad kažem. Uređaj da ti cujem, ne znam šta. Ako mi ponovo budeš rekao, duvaj ga, iznapušavat ću, da mi pretiš kako ćeš mi iznapušavati. Neću da čujem. Iznapušavat ću te, duvaj ga, uvrede. Ne želim da čujem od tebe ako si mi dečka. Ja neću da ti spominjem kao što i nisam dečka. Niti ću bilo šta vezano za to, niti ćeš da vidiš narukvicu, niti bilo šta. Ne želim... Niti duksericu sa njegovim... Ti to ništa ne vidiš. A ja to vidim zato što to držiš kod sebe i čuvaš. Niti me interesuje. Što čuvaš? Hoćeš sad na to da se vraćaš? Hoćeš kući da nosiš, hoćeš da čuvaš. Hoćeš da se uselim u stan i da mi doneseš, da mi ukusaš... Sigurno. Hoćemo li? Sigurno. Ajmo, bude sve okej, uđemo u stan i doneseš. Pa nisi duksić. Pritom, sad si za stolom rekao... Jo, i njega ću da iznapušavam, jo, ono, ko će mene da pljuje? Što nisi iznapušavao tvoju ovu? Što je nisi iznapušavao? Hajde već... Ja nemam nijednu, moja si ti. Što da te napušava? Pa, koja je nas napušavala, jednu i drugu. Mene boli kurac za sve, razumeš? A za njega si se dragoćno napušava i sve zajedno. Što te to povređuje? Ne, sve zajedno. A što ti čuvaš njih dve? Hoću njega. A njih već ćeš da čuvaš i da kažeš da te se... Ne, nego ćeš sve da ih napušiš zajedno. Jer svi isti. Neću nikog, jer me ne zanima. Pa ili sve, ili... Pa da vidim da li smiješ da napušiš nigde, pošto već tako pričaš. Mene ne zanimaju. A koji je tvoj komentar bio za nigde? Koji je tvoj komentar bio? Što si rekao za nigde? Da me prebole. Prebolite me. A za njega si rekao da ćeš ga napušiš. Ne. Napuši onda njih dve i njega. Jer su isti. Napuši ih sve zajedno. A ne da čuvaš tvoje drage bivše. Neću nikog, mene niko ne zanima. Ti si moja devojka, to me zanima. Ostali me ne zanimaju. Nemam koga da napušavam. Što se ti nerviraš oko toga? Zato što ne možeš tako. Mogu. Da budeš divan, a prema njih dve kao prebalite me šnek. Znaš prema kome sam divan? Prema tebi sam divan. Nemoj da mi izbacaš šestakle, nemoj. Prebalite me. Crveno. Da se nisi nasio, prebalite me ovako. Ili si se napućio namrš da budeš cool. Ne, ozbiljan sam, nisam cool. Nisam cool. Baš smiješno. Baš smiješno. Tako kad me gledaš, ne smiješno. Kako te gledam? Ne znam. Kako? A kako te? Kako te gledam? Kako? Jel možemo se dogovorimo opet? Evo opet. Kad si nervozna i pecka ti se neko. Ja nisam bila nervozna, evo sad ti kažem. Ne možemo se dogovorimo, ja stvarno nisam bila nervozna. Ja sam ustala savršeno raspoložena. Ti si počela da drkaš od stola i nisi stala, molio sam te, jel tako? A možda shvatiš da to nije drkanje, da je to bila najbolja namjera da sljedeći put uradiš drugačije. Ne, evo, ajmo. I te kad si počela, ono kad si rekla... Kad si njegova, onda sam počela. Do tada ti ništa nisam. Evo, ja sam te molio na polju. To jeste na polju, ali ja nisam shvatila ćeš ti zbog nebuloze da budeš u kao slupašno kaplju zbog sladoleta. Neću biti, kakav sladolet crni. Meni nije više do svađe, meni nije do daranja, meni nije do scena, meni je do toga da me čuvaš, da te čuvam, da se poštujem, meni je do toga. Ako me poštuješ, nećeš da me vređaš. Ako me poštuješ, nećeš da me ubacuješ u crveno i da me oteraš odavde. Jer znaš da ću otići. Nije pretnja, otići ću. Onda pička najveća. Najveća sam pička. Ako me ostaviš, jer si pičketina i smrad. A, sad me oteraš na to, ako me ostaviš. Ako me ostaviš, i odeš. A što me teraš da odem? A što ti mene teraš? Ja tebe ne teram. Ja ti odgovorno tvrdim da ja ne želim da odeš, niti te teram. Niti imam želju da odeš, niti imam želju da lupaš, kad mene sramota kad ti lupaš. Mene sramota da me ti dovedeš da hoću da idem kući. Ja još dođem da te sklonim, ne praviš budalo od sebe, ti dalje lupaš. Ne, ali ti kapiraš, ja pravim budalo od sebe zbog tebe. Ja, hoćeš opet da se vraćam ili ćeš da staniš? I opet, ja neću da kažem da nisi pogledala. Neću. Nisam te videla više na kapu. Neću da sam te videla više da me ubaciš u crveno. Kad kažem stani. Više kape, sram te bilo. Više si od Miljana išao ovde za 10 dana da lupaš na kapu. Kad kažem stani, važi. Ugrizi se za jezik nekad. Stani pa šetaj sa mnom, prkći u sebi dok se ne izduvaš. I ja ću u sebi dok se ne izduvam. Ali možeš da staneš kad ti neko kaže stani. Evo, vidi koliko ljudi, trebamo se svađamo s njima milim. Vidi koliko ljudi imaš da napušaš ovo. Da, ja sad nešto, kad si izašao ova slađa, kaže, a možete se ne svađati, a može bez svađe za stolime, kažem, odjebi ti. I ona kao, to meni, samo sam iskulirala, kao Bože, ona kao to kaže da ne vređnik, kretenka. Sad ću da vidim. Razumeš? Možeš da staneš? Mogu, a ti nam da si luda u kapere da me boli. I da nemam želju. Duksić, evo, mi ako opstanemo ovdje i sve bude top i kad izađemo, ja budemo tamo zajedno, ti donesi lepo okače, ovako, na ulazu, na vrata ulaza. Ukucaj lepo, u rame, ići ću do rame. U rame stavim. Ovdje ako neko nekog može ikada da rami, to sam samo ja. Ne ja ničije nešto, od nekoga tamo ovo nikad ničije ništa ne ramim, nego mogu samo mene da ramim moje stvari. Toliko od mene. Mene zabole za sve. I ništa me ne interesuje, osim tebe. Ne su moje čestitke i slike. Ne su moje čestitke i slike. Kud ja znam? Ne znaš? Ne znam. Niti sam te pitala, niti se interesujem. Bačana. Iju. Bravo. Molim. Iju. Ja bih bacila šite kako, da te neko varao, pa to nisu uspomene, brate. Nije tvoj bolje. Dobro, nisu što pričam o tome, sad ti pričam, šta me, eno ga sad pored kreva. Da jednako. I rekla sam ti da ga čuvaš i da ne lupaš. Ne, hoću da zamenim za drugi, ali da poklonim. Pa zameni, ja sam te odmah bebici da poklonim. Ti si rekla da zamenimo za drugi sat. Saslušaj me, zamenit ćemo, da. Uzet ćemo pare i daćemo ako treba tamo nekom, nećeš da daš sad tamo nekom iz realitija, nema potrebe. To je to. Okej. A šta ćeš ti s tim? Skinut ću. I čuvat ćeš? Pa ja mogu isto da prodam, da uzmem pare za zlato, što da ne. A ovo ću su... Šta je problem? Nemoj da me teraš u crveno. Čuvaj mi, poštuj i voli me. Dobro. Gotivi me, kako me već ti kažeš, gotiviš me. Ba, gotivi me. Dobro, evo, ja tebe stvarno volim. Evo, sad najozbiljnije, evo sad ti kažem. Nemoj da mi ideš sa tim gotivima. Sad kad mi to kažeš, zvuči mi debilno. Da se ovako... A kako možeš da me voliš? Ne znam, evo, tako je. Otkud znam? Sad ti kažem... A što me drkaš onda? Ne drkam te. Ne drkam te, ne znam da si ti toliko luda, ti to tako se shvatiš, to ništa nije iz namere da ti odeš odavde, idiote glupi. A šta je? No nije. Si normalan, si lud, ja tebe hoću da... Što si živčana toliko da imaš potrebu za tim? Ma za čim imam potrebu? Živčana si, brate. Živčana si. Ja jesam, ali nisam prema osobi koju volim, ne mogu. Daj, ti to tek ukapiraš kroz par dana za neke situacije kad si... Nije tačno, brate, nije tačno. Ako te volim, neću da te drkam. A čak je, voliš i mamu, pa se s mamom svadiš i živčana. Naravno, volim je najviše na svijetu. Ja moju. Ne možeš to da porediš. Ja moju mamu najviše, pa isto to. Tako znam da odreagujem. Ne može, ne može. Može. To je drugačije nešto. Ali ja sam takva. Ja mamu volim najviše, babu, pa nisam sa babom pričala par meseci jer sam to ja. Jer sam se naljutila. Zbog tebe? Ja smatrala da ona napravila glup, smatrala sam ja i nismo pričala par meseci. To mi je baba ko najviše volim. Da li si ikada, evo, ja te sad pitam, ja ne solim pa, evo, majke mi te pitam. Ali ti si mi rekao da si ti bio takav kad si bio mojih godina. Možda ja za 5 godina već budem skroz drugačija. Pa razumi me. Ja ne mogu, ja bih pre umrla, ja pre ne bih pričala s nekim nego da kažem upravo si kad ne mislim da si upravo. Ne, jesam. Jel' ovo pauza neka, stani. Da izađemo ispred. Ajmo da uzmem jaknu do prošle. Gde si, Vivi?